I pošto smo danas ćemo igrati Minecraft i preživljavanje na ostrovu, selo na ostrovu, kako ti to voliš. Ti čovjek koji gledaš ovaj video, lajkuj ga, šeruj ga, komentariši ga. Ako ti ne mrzi, čuti. Kao što vidite ljudi, uzimam pesak, ali to zašto? Zato što pravimo tuš kabine, WC. A za moj dizajn tuš kabine treba mi tako. Znači ne moj dizajn, mnogo ljudi to pravi, meni se mnogo sviđa. Ovo to se vidi na jednu mapu. Ti još tu 300 preživljavaj. Čuti. Znači sad sam ubio zombi i dobio ovo delo. Ovdje ima kako zove, ovo ima Unbreaking 3, a na ovo Protection 1. Znači mi uzimamo sada samo sand. To je glupovo imati. Ima tvoje marice. Saki su dva. Ovo je malo bolest. Oda. Ovo je malo bolest. Znate ljudi, nemojte da mislite da on je bolest. On je stvarno bolest. I zato nam se može ovo. Vidite što on pravi. Kad ima tu mjesto? Čuti. Lija, idi govna, znaš. Idi se ti ubi. Ala. Čuti, bre. Ne idi govna. Dinarica. Potroši vodu. Ja nisam ne zamišljala gdje ću da ga pravim. Jeba, vidite da je malo bolesta. Majko mila. Ja sam mu prije rekao da ćeš da ga praviš, on kaže bezbretan. O, ljudi. Sam ti rekao, sam ti vidao to. Ti si malo? Ne znam. Pravim to. Imam ideju. Može se kijeti, pa te muči. Nađi celima tovi tribune i dobijeti papir što da ne. O da. O ne. Tola. Čekaj. Au da je. Samo moram da cepam drva. A to je čisti smog. Samo ću da enchantujem prvo ovo na 2-3 levela, koliko mogu 2. Možda i 3, ja mislim da je 11 treba za 12. Aha. Koji dan? Imam 2, znam da ne mogu sa 3. Dam te ja. Čuti. Da se da, smite. Šta će mi fortune? Čekaj, zašto će mi fortune na sekiru i smite? Samo mi, nije jasno šta će mi fortune. Sekira, kopam drvo. Da. Promeni opet. Ne smajte. Hajde. Neka ide efficiency. To ljudi. To bre. Što si dobio? Smite efficiency 3.
To ti je. To je pažnje. Da, ljudi, sad ću da premotam. Pozdrav, to mi sad ono po mene. Šta bi? Snimaš ljudi. O, izvinite ljudi, vidim te. Umeralo mi se i vraćamo se. I ljudi, ja skupio 41 pan. Mislim da je to dovoljno, a šta to da uradim da spojim ove dve kuće. Pa šta će ti više? Znači, da vidim šta ima s ovoj kući samo. Ja, pa znam ovu kuću. Ja, pa ovo bi bilo ekstra, pa ja sam uzeo, mislim, ovu kuću. Da. Isto ovako kuću sam ja uzeo. Znači... A moraš se porušiti. Sad ćemo nešto vidjeti. To je ljudi sekund. I evo nas ljudi, kao što vidite ja uključujem letenje, da. Evo, znači sad mogu da letim. No. Treba se da prešpavam, ali šta ću ljudi? Au, ali opet greje, to se uopšte ne greje, punjač, punim mi se. Znači kupila sam novi punjač. Kako se zove? I ja isto. 3 I ja sam kupio novi punjač. govna. Ja isto sam petinog. Ma jedi govna ti. Martin je žuti, moj njegov je kocka nešto tako, a moje drugi bolji moje te. Kako moj brzo puni, sad ima. Ajde ne jedi govna šuntava, znaš? A ti jedi Pička šta. Ti da možda do... Ti da... Kako se jeba. Mali glas. Čekaj, im se ustač. Ne. Ne. Pitao sam, jel imam silk touch? Ne? Moj to. Ti nekad zabagaj touch? Uzmem. Tu je. Da, jok tvoja. Da, moj. Ja sam. Taj. Pošli gel. A ti si ti kad ti sam ja ti nisam vidio taj klip. Ako nisi imao, onda si Ajde čuti! Ovu sam... Kako si glup? Kako si glup? Ja sam kuću našao, budu bolesna. Ovako će bila napravljena, da ja znam kuću napravim. Jebe. neki sir. Znate kako dobar sic za tu mapu na ostrvo. Ko sjaj? Ja ne želim da skoču.
Izvinite ljudi što sad začuto. Šta ti ili ja zbunio bolesni? Svako i mora je bilo da se zbuni nešto. Gamnač. Jebote li to oni bre pušiti. Znači to će ovako izgledati. Nešto naložit ću. Negdje da besimo. Kako li će sad ovo? Čuti, što napravim. Kako ti smiješno? A da ne jedi govna! Napravi ga bre. Ilio bre beži! Evo nas ljudi, malo sam ga prebio. Još 2 minuta. Više ne možeš da sniješ. Jo, da, ja se zaboravio. Više ne možeš da snimaš, Matija. Ne možeš više 14 minuta. I ću ti znači... Ovo smo spojili ove dve kuće, sljedeća epizoda će biti WC. Može ako može, znači spojio sam našu kuću sa ovom. Kao što vidite lepo je. To je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo u sljedećoj. Ćao!